Neko ne slobodno priča ocu kakav je otac. Kad pitajte kakav je njen tata, kažem sve. Slobodno. Kako? Ja neću pričati o mužu, neko ona priča kakav njen tata. Kakav je tvoj tata? Meni je stvarno bilo žao zbog toga što se to izražavalo. Bukvalno kada sam došla u kuću, nisam ono nespremna da ga pogledam, niti bilo šta. Bilo mi jako teško jer nekako ja sam s tatom... Moram da kažem, mama nemoj se ljutiš, ja sam s tatom nekako više bila povezana s njim. Više sam bila s ocem povezana kao... Kao mala, Đola je više bio uz majku, ja sam bila više uz tatu, gde eto, kad odemo isto i na more i sve, mi odemo na kruzer, odemo svuda, mi bukvalno odemo na Havaje pa donesemo mami neki suvenir. I ona digne celu plažu na noge, kaže gde smo nestali. Mi odemo bukvalno, pa išli smo i na roller coastere, pa smo išli na rafting, je tata me vodio. Kaži ti meni. A napravila monstrum od oca. Da, šta se dogodilo kad si došla, kad si ga pogledala u oči, šta si mu rekla? Šta je on tebi rekao? Ništa i dalje. Ništa, ne, ništa nije rekao, jasno. Ništa ni to da pogleda, nije da treba razgovor s njom. Znači, vi uopšte niste obavili onaj baš detaljan razgovor? Ne, to je isto lagala, ne. Je li on boravio u prostoriji sa tobom? Ne, izašao je da šeta. Ne, izašao je. Znači, još uvijek nije došlo do suočavanja. Ne, da se očavaju, nisam pričao i normalno u kući. Da, ali nije dobro. Nema to, ali ona još nema potrebu. Ali se nekako kao da se pravi, da se to nije ni dogodilo, da? Ne da se pravi da se nije dogodilo, nego, ba, je, možda i to išto kažeš, da. Nego on sve, ali ona još nije spremna nekako njemu, ona želi, ja ne, da mu se zagrli, da li mama kaže mora prođe vreme, neko da. Ona kad priča sa njim, on ne smije ga pogleda u oči, ja to vidim. Da, možda si ga ti povredila tim izjavama. Kad sam bila mala i sve, teško mi je, znaš, jako mi je teško zbog tate nekako. Jer se zato što s tatom nekako i sam, kad je majka isto nešto bila tu u kući i sve to, tata mi je nonstop šetao kao malo. Progovorila. I prvi put sam progovorila s otcem. Tata mi je nonstop pokazivo mjesec i prva reč mi je bila mjesec, gdje je onda posle pozvao te moju majku da čuje šta ja pričam i sve to. Ali opet kažem, moj tata šta god mi je trebalo suda je bio tu i da me odbrani i sve to. Pa čak i nekad kad mi se ne ide u školu, on meni kaže lezi spavaj, ne moraš da ideš, opravdat ću ti ja neke stvari, ne moraš ništa. Dosta toga, na primjer, šta god hoću ja da završim, što se tiče i škole i svega, čak me nije ni terao ni fakultet da upišem, ništa me nije terao, bukvalno sve sam to sama ja htjela, šta ću da radim sa svojim životom i sve to. I on meni opet kaže, iako ne želiš, naći ćemo nešto drugo što god ti hoćeš. I onda mi je jako žao zbog svega toga što sam ja to njemu uradila. Ali on dalje kaže da sam ja njegov dijete i sve to. Sama sam sebi najveći krivac. I to je to, mislim, znaš, ne bih volila da plačem sada da je opet tu neku patetiku. Nema plakanja, to sam ja. Da idem na neku žrtvu, ja ne mogu da budem žrtva, nikad nisam ni bila žrtva, niti ću da budem žrtva. Jesam najviše, možda čak i najviše sam tamo, najviše sam prošla i osuda i svega i manipulacija i laži i emotivnih slomova i svega toga. Mislim da sam 20 godina da tako nešto proživim i da sam tako jaka i dalje ne mogu da verujem. Eto, iskreno, da sam i dalje tako jaka posle svega što mi se desilo da ja i dalje, eto, da ja dalje stojim. Eto. Da li si ti kao tatina mezimica razočarala oca zapravo? Da. Jes. Misliš da ćeš moći da povratiš to njegovo poverenje? Pa ja se nadam, iskreno da vam kažem, nadam se tome da ću ja moći da pričam s njim normalno, kao što smo i pre pričali, i da jednostavno sve to bude kako treba da bude. Ja se nadam tome, stvarno. Tata je divan, stvarno, ne znam, bukvalno i trudio se i radi i sve. I nekad ne može ni da poveruje, eto, šta sam ja to sebi dozvolila i šta sam ja to radila. I to... Meni je krivo zbog koga sam ja to dozvolila. Zbog nekog koji se samo igrao sa mnom, eto, zbog toga. A svi smo vidjeli zapravo koji je ispao sa Folirenta. Kažite mi, Aleksandra, više puta sam pročitao komentare, pošto ja volim da osluškujem misli naroda. Dosta komentara je bilo u smislu da biste vi kao porodica lakše podneli da je ona bila nemoralna sa muškarcima tamo, nego imala normalnu vezu sa ženom. Da li je vama bio problem to laganje o vama, to da je ušla u vezu sa ženom, ili šta je bio problem? Sve mi je bio problem. Znači sve... Sve mi je bio problem. I u odnosu sa ženom, to što izmišljaš, to lažeš, to što smo zgranuti svi bili.
Pa kako da ti objasnim? Ulaza je taj prvi kad je krenula to s Bojanom. Znači to ja... Ne, u stvari ja sam videla čemu to vodi. Bojana je prvo muvala Draganu, muvala se ove devojke, sad ne znam koja već, koje su bile, ni nebitno, videla da nema tu šanse. Teodoru Delić, poljubila Anitu, nevezano. Opet ću se vratiti na Januša. Kad Januš nju pljunuo, znači ona je krenula i onda kad su bile te svađe, Bojana je tu letela, ona je osjetila zaštitu i to je nju zgrabila. Vidjela da može s njom. Da, emotivna. Emotivna, vidjela da može sa njom, ova ništa nije prošla. Ja, verujte mi, ja vidim čemu to ide. I vidim šta radi, manipuliše s njom i nagovara, plače. Još šta će reći moj, ona i dalje za njom. Znači, to je bilo, znači pakao. Znači, ja gledam šta se radi, a ne možeš da reaguješ, ne možeš da... Čak je bila i poslata čestitka koja nije ubačena. Za slađen rođendan, ubacila, znači poslali smo čestitku, Anđela, tata te podržao kostim, mnogo si lepo izgledala na sceni, mi nismo neki korzervativni, što kaže smo mi neki, znači ono kad kažu ne podržavamo, ali podržao je kostim, lepo izgledala, sve sam joj, pa poslije su mi izbacili na YouTube, mama džabe se i tupela olovku, uopšte nije došlo do nje, slađu, ja sam gledala, otvorim, slađu, kaže ona piče, zašto nema čestitke? Znači ja sam poslala da se skloni od Bojane, navlačite Bojana, zna šta radi, skloni se. Nije bilo ničeg. Znači, nismo ništa mogli, vidimo šta ona radi sa njom. I ja se s njenim mozgom, čoveč. Skoro ispran mozak, totalno. Totalno. Kaže mi, spominjali ste i baku. Yes. Da je imala možda nikome. Jes, mnogo loše. Ona je danas danju loše. Ona je bolje, mislim, zdravstveno, ali psihički. Videla se sa bakom. Jeste, bila je. Kaži se, znači, prele. Znači, to je, ja sam plakala. Lepo, zagrila me baba, to je sve bilo. On kaže, ti si moja coka, ti si moje dete. Kaže, ne znam šta je se desilo, ta tamo. Znaš, i onda kad priča me dalje neke stvari o njoj, ona kaže, dobro, sine, prošlo je sad to. Nađi ćeš ti nekog, eto. Normalnog, vidjet ćeš polako, kaže, ja kažem, ne mogu odmah, baba, ne znam, razumiješ, ja kažem, da li će posle svega neko mene, znaš, ono, da zavoli posle svega šta sam ja sebi dozvolila. I baba kaže, naravno da hoće. Da hoće da to zavoli. Zašto te ne bi, kaže, neko volio, kaže, tebi, ona, kaže, ubila, kaže, sve u tebi. Kaže, ta osoba tebe, kaže, ubila. Znaš, ja ne mogu da verujem da sam ja išla protiv svih, išla, čekala je, otišla, sve uradila za nju i dala, bukvalno nikad se nisam dala 100%. I to meni, čuo sam se sa mojim drugaricom Anđelom, kaže, Anđela, ti se nikad nisi dala 100% nekome. Onda sam se dala u tom odnosu 100%, a gde meni uopšte nije bilo ni malo ono uzvraćeno i to ono, sa ženom i sve to i... Ona dala za nju, kaže, meni kažem, kako ti, Anđela, jel ti shvatio? Kaže, ne, ja nju gledam kao muškarca. Kako Anđela gledaš kao muškarca? Kao da je muško, kao neko dičačić. Eto, ono, tako je meni izgledala. Pa zato mi izgledala, jer ono mislim... Iskreno, da budem i mi smo kao novinari, kad smo radili intervju sa njom, njoj smo se obratili u muškom rodu i onda kad je ono počela priča, onda smo... Dobro, ja se izvinjavamo. Da, da. Možda si ti to pomešala, ako i ništa smo... Ne, ja sam stvarno, u početku sam... U početku, ali zašto to je, kaže, osetila, ne? I tek kasnije sam kao počela nešto, kao da osjećam, jer jednostavno zatvorim prostor i sve to. I I ja sam, eto, i dam, i 100%, jer se ja generalno u ljubavi stvarno dam 100% sebe. Ja sam takva, ja nikad nisam ni prevarila nekog, ni sve, ja sam stvarno i vjeran partner, i lojalan, i sve to, i da je ona nekako, ja nju nikad nisam prevarila, nisam pogledala nikoga tamo. Nikoga da je dok sam bila s njom u odnosu. I sve da je dam, i da je pružim, i da pričam sa njom, i da se izvinjavam, i da se ponižavam, i da je molim, i nakon svega da je čekam u studiju, i da ona meni prebacuje neke stvari iz reality, ona je samo tražila neki izgovor i neki način da ona mene ostavi, jer jednostavno sam bila njoj na teretu, i ostavila me na spavanju gde sam ja, nisam to čula, to je tek posle Nikola i Tamara TikTok su došli da mi prenesu da sam ja zapravo ostavljena na spavanju. Kaži mi, Anđela, šta je sledeće za tebe? Sa tim parama zarađenim, koje će možda da bude sve manje ukoliko se ne budeš odazvala Pinku. Šta planiraš tim novcem da uradiš? Pare me iskreno sad da pravo da vam kažem još to ni ne interesuje, posle svega što sam prošla. Planiram da se bavim naravno studijama, da opet krenem sa fakultetom. Ovo ja sam završila tipovanje, ali hoću sad da završim naravno i vožnju, to mi je nešto ostalo. Testo sam se položila, ono, bez greške, još samo eto vožnju. Da hoću sad da vidim... Neki biznis možda? Pa vidjet ću to nešto, možda s majkom čak koja vidim nešto sa šminkom ovde, da... Vidjet ćemo da ja pored krenem da šminkam, da Ono, lepo šminkam, da ja baš lepo šminkam, tako da možemo eto ovde negde ovako salon neki čak i da otvorimo, neki drugi, ako ona bude htela.
I da ona ovo to bude, ovaj, da ona frizira i sve to, ja ću tu da šminkam, vidjet ću nešto za depilacije i to, tako to da im bude jedna vrsta biznisa. Mm-hmm. I ovaj, iskreno da vam kažem, naravno tražim neki stan i želim, rekla sam mami odmah da rekao kupim kuće, ja to hoću. Da, odmah, da, da, sa. Kuće je, da. Znači životinja obožava, to je nešto što njoj da, ja sam kupi. Čak rekla kad budem, ako ikada budem dospala do neke pare, ja sam rekla da moja mami hoće da otvorim malo za životinje, ona se krstila, nema što da veruje to što ja pričam, ali to jesam tako jer ja stvarno volim životinje, ja sam jako bila, ja sam pričala to ovaj, imam kuće tu tamo isto luksu, kako su bukvalno pred dva dana pred moj rođendan da su došli eto lutalici da su ga eto izujedali, tako i oni nastrado i da je meni... patila to katastrofa. Ja sam tu patila da je to meni bilo jako teško, čak su oni meni odvali tada i posle toga mi na more da ja ovaj, prevaziđem te neke stvari jer meni su životinje, ne znam, puno sve, tako da sigurno hoću da kupim kući, to će bude čivava i ima da, rekao sam mami, pošto se mami tada zovu Lili, rekao mi da je razovem Lili. Da, pošto se mi tako tepamo i ona kaže, što sine, pa tako mi kaže, lepo što ste ti tata tako tepate, ako Bože. Malo prije si rekla da ćeš kupiti stan, da ćeš naći stan, živjeti odvojeno. Ja bih voljela da ona se odvoji i da ima svoj neki kutak i da ima to. Mislite da to nije rizično u ovom trenutku? Ne, nisam rekla sad odmah. Ne. Ne znam kako se oni izrazili, kako si ti rekla, ne znam. Da nađem sad stane neki sad. Pa dobro, polako nalazim stane i sve dok, to. Dok se vrati u normalu i sve to. Šta misliš, koliko će ti biti potrebno da se vratiš u normalu? Pa ne, jedno možda 3-4 veće sigurno. Tamo dok krene nova sezona, da li bi ušla kad bi te pozvali? Ja, nikad u životu. Ma gled, ma ne znam šta da im pomoglo, da nikad u životu ne bi ušla više. Nikada. Nikada, ja to sad možete da pričam to sad ovako, ali vidjet ćete, pratit ćete mene, neće tamo biti. Da li bi podržala ulazak nekog od članova tvoje porodice tih zovu, pošto su, mislim, igrom slučaja su postali poznati? Ma kakvima, ne bih podržala uopšte, ne bih se oglašavala i da uđe neko od njih, ja se ne bih oglašavala uopšte. Uopšte se ne bih oglašavala. Ja bih rekla sve najbolje. Mislim, šta? Šta kaže? Šta si rekao? Sam čula. I da uđu, razumeš, ali slučajno da se desi tako nešto, ja bih rekla sve najbolje. Ja sam radovijena u tom fazonu, neki, što bi se reklo, bol u onome, tako da ja generalno nisam ja sve što god oni hoću. Ne, neka hvala, meni reality ne zanima u životu.